Ne bih da, zdravo, zdravo. Ne bih da sad procenjujemo ko će imati veći posao, da li vi pozadi ili oni koji budu igrali u napadu, tek igrate protiv ekipe u kojoj ima dobrih fudbalera, imaju i golgetera lige. Jesmo spremni? Spremni smo, naravno, očekuje nas jedna teška utakmica. Oni su ekipa sa izuzetno iskusnim igračima, što govori stanje na tabeli trenutno. Mi tamo idemo na pobedu, naravno, da pokažemo da smo bolji i vidjet ćemo kako se vidi. Malo pre sam rekao i Aleksi, vi ste mlada ekipa, možda i najmlađa u ligi, oni su iskusni. Koliko to može u nekim trenucima, ne mislim samo fudbalskim, već i ovako, neću da budem grub da kažem u provokativnim, ali koliko to može da bude za vas problem? Pa, ne, mislim, jeste, oni tu imaju prednost, iskusna ekipa jedna, ali što se nas tiče, mi ako uspostavimo našu igru, ako ostavimo srce na terenu, mislim da tu neće biti nikakvih problema. Kakva je atmosfera u slačionici? Atmosfera u slačionici super, naravno. Mnogo nam je značila ova pobeda sada protiv Paraćina. Dobili smo i na samopouzdanje. I... Mnogi će Piroćanci put Leskovca, što će biti važno za vas. Tako je, tako ima i... Čuo sam da se autobus navijački autobus, da idu navijači, što će nam takođe puno značiti u Leskovcu. Dobro, Radnički je ovde dobio 2-1, tako da čak i nerešeno možda može da bude značajno. Međutim, što se prestiža tiče i poruke fudbalskoj Srbiji, evo, da vidimo ko je ko. Pa mi tamo idemo po 3 boda, da pokažemo da smo bolji i da... i da, kako se kaže... I da demantujete, ajde, da ti pomognem, i da demantujete sve one koji su favorizovali Dubočicu. Baš tako, da pokažemo da smo trenutno bolji ekipa. Da, srećno. Hvala puno. Sve najbolje.